Poslednjeg radnog dana u godini, gradonačelnik Pirota, magistar Vladan Vasić, po običaju organizuje prijem za novinare i predstavnike svih medijskih kuća u našem gradu. Ovoga puta iz ugla predsednika privremenog organa osvrnuo se na godinu na isteku, ističući da je bila izazovna, ali i uspešna. Imali smo početkom godine vanrednu situaciju vezanu za amonijak, da smo tokom početka januara izašli iz te vanredne situacije, a naravno imali dosta aktivnosti tokom cele godine. Ja želim se zahvalim mojim saradnicima, mojim koalicijnim partnerima i Vidojku i Milošu i drugim saradnicima koji su učestvovali u radu ove 2023. godine. Po meni najvažniji događaj jeste otvaranje otvorenog plivačkog bazena koji je potpuno promenio izgled tog dela grada i načinio naš grad mnogo kvalitetnijim za život i atraktivnijim za turističku ponudu. Preko 90.000 posetilaca je bilo od kraja januara do početka septembra registrovano. Takođe je značajna godišnjica 100 godina Keja, značajan jubilej, obeležen nizom događaja i na samom Keju i širom grada, sa preko 5.000, dakle, školske dece. I što se tiče septembra i jeseni, sigurno su ovu godinu obeležili izbori, privremeni organ, izbori su prošli i očekujemo da početkom februara, krajem januara sledeće godine imamo i konstitutivnu sednicu. Hvala vama što ste pratili zaista sve događaje i kulturne i sportske i političke. Nadam se da smo uspeli mi iz gradske uprave i nosioci vlasti da odgovorimo vašim zahtevima i informacijama i nadam se da ćemo sarađivati i nadalje veoma dobro kao i do sada. Član privremenog organa Miloš Colić podsjetio je i na rekonstrukciju Doma vojske. Ja bih samo dodao i Dom vojske koji se već od decembra prošle godine rekonstruiše i nadamo se da ćemo u celokupnom kapacitetu već u junu mesecu moći da imamo i novu rekonstruisanu salu, a bazični objekat i ranije. To je ipak slična investicija, 4,5 miliona euro je u pitanju i tu je Vlada Republike Srbije zaista nama izašla u susret, mislim, gradu Pirotu i da će to napraviti onu razliku u kulturi koju već, čini mi se, u poslednje 2-3 godine i mi ovde u gradskoj upravi pokušavamo da napravimo. I to je ono što sam hteo da dodam, inače evo sad kad je već mikrofon predavnom, koristim i ja priliku da se zahvalim na divnoj saradnji koju smo imali, ne samo ove, nego svih ovih godina. Vasić istakao i prioritete za 2024. Ja mislim da to zaista treba da bude pokušaj i ubeđivanje Vlade Srbije da je Pirotu potreban fakultet, da Pirot postane akademski grad, a što se tiče infrastrukture imamo mnogo projekata, već smo neke kandidovali u Ministarstvu za saobraćaj i građevinu, to je rekonstrukcija ulice Srpskih vladara, rekonstrukcija nekih drugih ulica i trotoara, izgradnja autobuske stanice i zgrade hitne pomoći, to su neki projekti na kojima ćemo sigurno raditi u narednom periodu, uz naravno mnogo drugih projekata koji su vezani za asfaltiranje ulica u čitavoj opštini, mnogo dobrih projekata imamo i što se tiče regionalne deponije, i nadam se da ćemo konačno početi, iako smo potpisali ugovor poodavno sa nadležnim ministarstvom i izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Vasić i Colić su današnje druženje sa predstavnicima pirotskih medija iskoristili da svim sugrađanima čestitaju praznike.